U 29. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Intervju sa predsjednikom Teniskog saveza Beograda Milanom Slavkovićem o najvažnijim aktivnostima TSB-a na polju dečijeg i juniorskog tenisa. Milan Matović je pobjedio pregled nedelje domaće turnire. Kratku izjavu za male igrače dao je najbolji srpski junior Miomir Kecmanović koji se prisjetio svojih teniskih početaka i uputio korisne savete malim teniserima. Pregled nedelje međunarodni turnir. Da dobijam lepe povratne informacije i od roditelja i od dece. Znači im i to što je to ovako prigodna, ozbiljna kao neka svečanost, da. A drugo znači im i veličina peha. E jeste, to nisu su rekli. Mali, da, štedili, i za treće mesto baš onako i lepo. I za treće mesto, i za veliki, drugo, da, veliki su pehari. Da. Znači, deci, da im tu neko da se pokloni slikaju paži, sa da se Miomirom, slikaju. Da. Imamo sreće, odnosno i sreće i umešnosti da pronađemo taj termin kada je neko od naših u tom momentu u piku da, svoje uvek stvarno ove juniorske bude karijere, takve tražimo. Zadovoljni su roditelji što se ipak poklanja pažnja deci, da ne prođe sve kao godine završeno, ali nema veze. Obeleži se, treba se obeležiti, podvući crta na kraju godine. Dobro. Stanje je u tenisu vrlo, vrlo kritično. Da, vrlo kritično. Mnogi klubovi novi ne podižu balon. Samim tim to znači da nema dovoljno klijenata, da nema dovoljno dece, da je u padu popularnost. Registrovano je nešto oko 800 dece, nešto malo manje, a u Srbiji 1500 i nešto ukupno. Da, to su brojke u padu. Da. To su poražavajuće cifre. Tako da nije za pohvalu i ni nama koji se bavimo ovim poslom, bez obzira što se bavimo volonterski, opet je poražavajuće da nešto što radiš, da ne možemo da barem zaustavimo taj pad. Da, sigurno tu, nije sad tenis. Prilika da detaljno analiziramo, utiču naravno i faktori izvan. Puno faktora, puno ljudi faktora. Ljudi koji su ovde u tenisu. Da, ja mogu da vam kažem da Teniski savez Beograda se trudi da uvodimo novine, da smo posljednjih, ne znam, 7 godina, 6 godina uveli da finansijski pomažemo one koji su prvi na listi, znači dobijaju novac, ne dobijaju oni direktno, nego dobijaju klubovi gde su oni registrovani, a onda oni raspolažu znači, s tim parama. Znači to ipak dođe do njihovog teniskog napredka. To dolazi direktno u funkciji njihovog teniskog napredka. Onda da taj dinar koji dobiju, a ja mislim da je to neki 20-30 hiljada dinara po jednom detetu, vredi možda i kao duplo više. Onda drugo, od prošle godine smo počeli da organizujemo to teniske kampove. To je isto jako dobro. To ste najavili, to si najavio da će biti ovaj ponovno. Sad opet krećemo, nego su sad još uvek turniri u toku. Čim malo zastanu turniri, sad bude pauza, bit će ti kampovi. Oni su jako dobro posećeni bili prošle godine, jer potpuno su besplatni. Dolaze 8 najboljih, treniraju po sat i po nedelje. Pratio sam da što je bilo i u Haronu i u Klasiksu, tako jeste, da, jeste. Sad su nam se pridružili i drugi neki klubovi. Po tom pitanju, tako da ćemo do 14 biće do 10, do 12 i do 14 godina muško žensko. Da, malo smo proširili tu bazu. Roditelji su zadovoljni da dobiju nešto besplatno. Posebno zimi kad je sve skup. Zimi kad je skup termin i kad je sve skuplje, mnogo, oni dobijaju nešto od Teniskog saveza. I eto, to je to. Sad nam predstoji još do kraja godine organizujemo trofej Beograda. Obavestit ćemo te kada će biti i gde će biti. Ja eto i da iskoristim priliku da zahvalim da znaju i roditelji da Teniski savez Beograda i sarađuje sa sajtom i eto i pomaže da sajt funkcioniše i zaista smo zahvalni jer ja mislim da je to na neki način u funkciji i dece i roditelja da se... Jeste. Od ove godine pomažemo finansijski i rad malih igrača, a ja bi tebi se zahvalim. Kako beš, ono, ja tebi serdare, ti meni Vojvodo i tako dalje. Dobro, ovo je stvarno iskreno, da. Iskreno, ovo što ti radiš i mali igrači što rade je potpuni entuzijazam. Hvala, eto, nije baš potpuni, ali dobro, da, ovo je neka nadoknada za vreme uloženo i trud, da. U finansijskom materijalnom smislu sigurno nema neke naknade za to. Ali to što ti radiš, to isto mnogo znači roditeljima i deci,
i, ovaj, i mnogo nam pomažeš u, u našem poslu. Da, i eto, potpuno da, je logično da, da, da i mi tebi pomognemo u da, tom poslu. Hvala. Mi da. Dalje radimo promocije i po javnim, da, da kažem, površinama. Pratimo mi na sajtu. Po školama da, radimo promocije. U tržnim centrima. U tržnim da. Centrima, na javnim površinama. Sad smo bili tržni centar Voždovac. Da. Po školama na Novom Beogradu, u par Sajmovi, škola smo. Da, da, da. Sajam sporta, evo sad će biti na dečijem sajmu, isto promovišemo da, tenis. Gde god možemo i gde god ima prilika. I to isto besplatno uglavnom, da, da. Potpuno, mi to finansiramo iz našeg budžeta. Da, da. Ovaj, trudimo se da, da pomognemo i te manifestacije, da imaju, da ponude nešto tim posetijacima, da. A eto i u školama je to interesantno, deci u okviru svog časa fizičkog oni dobiju časove tenisa. Ovaj, šta je još dobro? Dobro je to da nas podržava i dalje jako dobro grad Beograd, Sekretarija za sport. Mi imamo, ja mislim, petoricu ove godine teniskih trenera, koje po drugu godinu već za redom dobijamo novac od grada i mi njih plaćamo, da, ja. Tako da oni ovaj, na, za to, za tu nadoknadu budu prisutni na svim tim manifestacijama koje mi organizujemo. Mi ćemo sve dati od sebe. Novak ne može više od ovog da nam da. Ovaj, da ovaj. On je broj plafon, jedan, da, on je da. Najbolji. Ovaj, ali, ali kako da, ja uvek kažem tu rečenicu, Novak je fenomenalan i jedinstven i on je popularan, ali tenis nije popularan. Matović je pobednik prvenstva Beograda za dečake do 12 godina u TK Green Set. Vlado Jankan je osvojio drugo mesto, treći je Marko Nešić, a četvrti Viktor Stojević. Jana Premović je osvojila prvenstvo Beograda za devojčice do 12 godina u TK Top 10. Stela Džimović je druga, treća je Aleksandra Đokić, dok je Iva Veljić četvrta. Pobednici prvenstva Teniskog saveza Istočne Srbije do 16 godina u TK Taš su Lazar Danić i Mija Ristić. Drugo mesto su osvojili Nikola Cvetanović i Natalija Nikolić. Mihajlo Savić i Andreja Obradović su pobednici OP Beograda druge kategorije do 16 godina u TA Tipsarević. Leon Nikolić i Doroteja Milosavljević su osvojili drugo mesto. Janko Mladenović i Jana Lukač su bili najbolji na OP Jagodine do 10 godina u Jagodinskom TK. Todor Kujundžić je pobednik OP Beograda do 8 godina u TK Klasik, drugi je Jovan Travica. Da li si, si učestvovao možda na ovakvim ceremonijama kad si imao 12-13 godina, da li je bilo? Da, jesam, naravno, tu sam bio, bio sam dosta puta. Si dobio dosta ovih peka na teniski savez? Da, pa tad je više bilo teniski savez Srbije. Ne, ne mogu setiti da li je bilo ovo. A čuo sam da si ti prvi osvajaš tenis 10 test kupu. Pa, da, nisam ni ja znao da sam prvi, ali sećam se, to, to mi je bio Nadi, bilo u, tamo kod Kajaškog kluba Zvezda. I tamo sam prvi pekar koji sam osvojio, prvi turnir koji sam osvojio bio tamo. I to znači se ceo život pamti. Pa reci mi, samo ukratko, kako si zadovoljan ovom godinom i kako se protekao, da li je to plan? Pa, bila je, mislim, bila teška godina za mene i da sam dosta, dosta sam kroz svašta sam prolazio, da sam se razvijao kao igrač i na terenu i van i mentalno, mislim, sam dosta, dosta prepreka imao i stvarno mi je bilo drago da sam mogao na kraju da osim jednu godinu da završim. A ti si tek malo stariji od njih, imaš 19 godina, tako da navijamo za, da, da stvarno učiniš taj proboj za koji znamo da, da imaš potencijala. I samo poslednje pitanje, jako mi se svidelo da se obratio deci i rekao da je ono nešto teško posao i da ako ne uživaju u tome, nema, nema
ne može to dati neke rezultate, da li bi ja to mogao malo da mi kažeš tako malo obširnije na tome? Pa ja stvarno mislim da je tako, jer ovo nije neko odrađivanje kao u kancelariji, da? Da, jer nemaš ti nigde da toliko putuješ po svetu, vidiš razna mesta, da upoznaš toliko divnih ljudi, različitih ljudi. Mislim, ja sam samo do sad šta sam sve obišao vidio, ne bi ni zašto meni tako da stvarno. I dao mi je tenis jednu šancu koju mislim puno ljudi nema i stvarno mi je ono da to je želim iskoristiti maksimum i dužujem u svakom momentu. Jovana Grujić je osvojila titulu na ETU 12 turniru Široki Dijeg Open 2018, a Dunja Marić i Aleksandar Daskalović su osvojili drugo mesto. Dunja i Jovana su osvojile titulu i u dublju. Srpska teniserka Nevena Kolarević osvojila je titulu na ETU 16 turniru VLTC Nexia na Malti. Andreja Mrvić i Tijana Sretenović osvojile su treće mesto.